Pitaj nešto, daj srce ili Metallica dociraj. Zebane, kako se čeđe? Aj pitaj ga. Kad mu budeš davo. Ozmijem? Aj ga pitaj. E pa kao dociraj nešto od tipa Metallica ili nešto. Da. I opeva. I odstepuj. Nađem ga isto koncert. Nađem da fakja. Pazi koliko je on prstiju koristio u stvari.